dan svima! Danas ćemo pripremati posnu Raffaello tortu koja se pravi jako brzo, za 20 minuta, a veoma je ukusna i može da parira mrsne verzije ove torte. Kako bismo napravili ovu tortu, bit će nam potreban 1 litar vode, 120 g posnog margarina, 100 g posne bele čokolade, 1 do 2 pomoranđe. Umesto pomoranđa možete koristiti vodu ili sok. 6 kašika šećera, 3 kesice pudinga sa ukusom slatke pavlake ili vanile, 180 g kokosa, 200 g mlevenog posnog keksa i nekoliko posnih petit keksića. U jednu činiju ćemo najpre da sipamo puding. Kao što rekoh, možete i puding sa ukusom vanile. U puding ćemo dodati 6 kašika šećera, od litre vode. Odvojit ćemo jedan deo, sipati u puding sa šećerom i promešati. Kada se puding otopio, stavit ćemo ga sa strane, a ostatak vode uliti u šerpicu i staviti da se kuva. Dok se voda bude kuvala, ja ću načediti pomoranđe. Možete koristiti i mandarine. Keks ćemo umakati u sok koji smo iscedili, a zatim ga ređati u modlu. Modla veličine 24 cm. Nakon što je voda provrila, malčice smanjite, sipajte puding i mešajte dok se smesa lepo ne zguste. Ugasite zatim i možete skloniti sa ringle. Dok je još fil vruć, dodat ćemo i belu čokoladu, a zatim mešati kako bi se ona lepo otopila. I evo, nakon što se čokolada otopila, možete da sačekate da se fil ohladi, pa da dodate margarin, pa onda izmutite. Ukoliko želite da napravite tortu za 20 minuta, onda ne morate da čekate, već dodajte odmah posni margarin da se otopi dok je još vruće. I mešajte, naravno. I evo, otopio se i margarin. Smesu ćemo podeliti na 2 približno jednaka dela. U jedan deo ćemo dodati keks i mešati. Meni je lakše da postepeno dodajem keks. Prva smesa je gotova. A u drugi deo ćemo dodati kokos. Isto ćemo da promešamo. Evo, pogledajte kako treba da izgleda ova smesa. Prvo ćemo dodati fil od keksa.
a zatim ćemo fil da izravnamo. A preko ovog fila dodajemo i fil sa kokosom. Ukoliko vam se čini da je krem, da je ovaj fil previše suv, možete dodati 1-2 kašike soka ili vode i on će se mnogo lakše razmazati. I evo, torta je gotova za sada. Naravno, ide u frižider da se stegne nekoliko sati, a najbolje je da prenoći. Stavit ću prijanjujuću foliju preko nje kako se ne bi sušila i ostaviti u frižider. Umutit ću 150 g šlaga sa 80 ml hladne kisele vode. Ja ću najpre ovako odvojiti, mada će se lepo ona svakako odvojiti, ali ajde za svaki slučaj. Evo je tortica. Deo šlaga sam stavila u poslastičarsku kesu, a drugi deo ću iskoristiti za mazanje. Uz pomoć kokosa možete dekorisati stranice. Ovdje ću posuti kokos. U sredinu možete da dodate isto kokos, a možete i ovako malo mlevenih badema.